Hej, pora svima i dobrodošli u našem video. Ja sam Ultras Place i ovo je... Maša Place. Mi smo Ultras, ne, mi smo Place Fordic, tako da danas ćemo snimati jedan jako zanimljiv video. Zapravo neki malo stariji trend je svet, ali smo bili fazono kao, nije bitno, kao, ipak smo mi u pitanju, pa onda kao, nije bitno da li je trend novi ili je star, da li da, kao, nema smisla. Ne znam šta pričao, prego se vaćam ja samo zapiti na Instagram brzo, metom da Ultras Place i Maša Place brzo. Mašu, koliko hoćemo lajkova za ovaj video, prošli put je bilo 10, pa 10, pa 10, ajmo da ga dignemo polako. I nastavljamo sa 10! Ne, ovog puta im tražimo, pa bar 15, može. Ajde, ajde. Tako da, ako želite da snimamo Maš i ja zajedno u nastavku, sutra, prekosutra, nakosutra, ostavite 15.000 lajkova i u komentarima napišite hashtag UltrasFamily i hashtag UltraArmy i svako od vas će dobiti srce na komentar, a danas šta radimo, okej. Ja sam Mašu poslao u prodavnicu, mi smo bili nešto grada, ona se ona odvojila i ona nešto kupila. To što je ona kupila su oni kao, šta je, kao neko... Da, labela, sa ukusom. Tako, a to se zove lipstick ili chapstick, kako se zove? Kako god. Nije kako god. Lip. Ovo što mi snijemo se zove lipstick challenge ili chapstick challenge, nemam pojma, poenta, moguće. Sada sam vam poenta video, ja sam se... Ne znam, baš ćemo li spavimo glupi ako ne znam kako se zove. Bokuma smo glupi, pišite u komentarima, niste glupi, vi ste najbolji, mi vas podržavamo i kad ste glupi. Sada sam vam poenta ovog videa, nije nikakav lipstick, chapstick, kao moj dečko pogađa ukus. Fora da se mi ovdje ljubimo, jer vi volite kad se mi ljubimo, vrat, ali tako? Aj, mi volimo kad se ljubimo, realno, vrat, da? Mi to obožavamo, brate. Tako da, Maša je otišla u prodavnicu i Maša je kupila neke kao čapstike, lipstike, da ja kao probam da se mi kao ljubimo, ja sam u fazonu, da li je to ukus banane, brate. Ona kao, nije. I onda je u fazonu kao, a jebi ga, te reci mi šta je. Tako da, ne znam koliko Maša kupila, Maša će da mi stavi masku. Onda ću ja kao da pogađam kao, Mašu, ovo je ovaj ukus, Mašu, ovo nije taj ukus, Mašu, što me muči. Tako da, tako da ovi... Ove stvari, labela s ukusima i ta sranja su u kesi, ja to ne vidim ništa, tako da ovdje imam jednu masku. Mašo, uzmem masku. Tako da, Mašo, stavi mi masku. Joj, brate, oko mi ispalo, kojom ti stavati? Joj, okej, imamo masku i sada će Maša da uzima jedan po jedan ovaj lipstick ili kao chapstick. A da ga ovako prezentujem kao, da ga prvo izvadim ili? Da, pa samo pokaži ljudima, izvadiš onako i da to glasi. A ja pokažem sa kuticom ili? Pa da, naravno. Znači ovo ništa nije sponzorisano jer kao nemamo mi te kriterijume, ali ako neko hoće od ovih kao nekih kozmetičarskih salon, nisu to saloni, brate. Ove stranice za šminku i to, tera puko sam, ne znam koliko para na ovo, ja sam dao, evo ti kupi. Pukli naše pare, tako da sponzorišite nas, tera, mi hoćemo da sarađujemo s vama, da reklamiramo vašu šminku za džabe, brate. Ja neće žmurim, ali da ne žmurim, vidim samo svoje noge, brate. Vidite šta smo kupili. Pa ja si kupila, nema da bude kao fake, kao ja sve znam koji ukus, brate. Gdje se dajim ovdje? Prvo je ovo, to je s ukusom, čekaj stavi se. Ne znam da se nađe. To nije kulturno, kao uništavate proizvode, kao neko nema da jede u Africi, brate, vi to uništavate. Okej, sad ću da namažem. Idemo. Okej, Ultras Place je ready da vidiš šta si mu pripremio. Ja još mažem, moraćeš malo da kapneš. Znači, brate, mi volimo kad Maša maže. Maže. Ajde, gdje si? Čekaj, ne vidim te, brate, plašim se. Čekaj, stani. Tu si, ja. Ovo nema ukus, brate. Znači šta je ovo? Ništa, nešto neutralno. A, dođi. Ima miris, brate, nema ukusa. Šteta. Dođi opet. Mi onda treba da isprobamo to, a ne da se... Pa moram da probam, brate. Žvalaj, ajde. Jesi. Dinja. Blizu. Lubenica, brate. Jeste. Tako da sam pogodio prvi, realno bilo je majke mi teško jer nema nikakav ukus, onda sam prišao bliže, bukvalno sam njušio ribi, usta kao, zini da pomiriše, kao. I onda sam pogledao da je to jebana lubenica. Ne, ima kao neki feeling na dinju, šta to vadiš, brate? Ja ti ne vrat. To sad uzim one revolver i puni ga, brate, sad će da mi razbije lobanju 100%. Kao zini, ultra se, pičko, vadi pare, a ja nemam dinara te, brate. Ovo je ukus ovog. O, bravo, bravo. A da, ne smijem da kažeš, veži. Caaa! Znaš kao one šmekerskih forice, kao oni se prozeva lik i u bioskop i kao zagrli ribu i kao sad. Ja sam malo u... Moram da se udajim, no. Dobro, što?
Gde, pravo napred, ne razumiješ što... Pozadi bio sam mnogo napred. A, pa nema veze, brate, ljudi vole da te gledaju 100%. A ako ljudi vole da te gledate Mašu, kažete ako mi treba Mašu, mi volimo te gledamo. Imao sam van fokusa, zato. A, nisi, brate. Ajde, ajde, ajde. Desi. To sam. Desi, čekaj. Ovo je mnogo pazno. Moja mi je. Jebi ga, izvini, brate. Tvoja mi je. Miris. Ukus, ne znam, baš ovaj. Dođi još jedan. Ne. Moram nužne, mogu na kecer, brate. Kokos. Ne. Se jebavaš me? Ne. Ovo je ovo iskrek, evo. Nije kokos? Ne. Kokos je tebe na seri? Ne. Ja poznam sam je neko kao tropsko voće nešto. Baš je tropsko. Znači nije onda, brate, neka muško. Ne, ali što ti kažem? Ne, nemam nikako nikako. Što? Ja mi šajki i sigam. Banana. Je bila nije banana, nije kokos nije? Ne. Mango? Ne. Me zajebavaš te, bro. Koja ti omljena? Trešnje? Ne. Višnje, brate. Ne. Ne znam koja ti omljena. Omiljen miris, ne omiljeno voće. A to? Miris, pa voliš mene da miriš. Čekaj. Znam šta. Šta je? A hoće još jedan poljubac, onako zgasi. Vanila. Jeste! Idemo, bre! Jeste! Znao sam, a ne, konto sam kao rekao si da ti je to omiljeni miris, a kao nije ukus, ali ono, sam skonto, mislio sam da su trešnje, to ti je, višnje su ti omiljeni, kao voće. Da. Kako sve znam, bre. Tako da, 2-0 za mene, prijatelj. Da, ovo je mešavina dva ukusa. Aj, joj, brate, ne može to tako. Ali on miri samo na jednu. Ova maska stoji kao sam neki debil, brate. Ne. To je znam lepo, bre. Idemo dalje, bre. Ultra sve zna. Ultra se profi u ljubljenju, bre. Lik ne zna ništa na menom što se ljubimo, bre. Bukvalno, ovo je nešto najviše mrazim. Ovaj ukus. Aj, aj. Dečiji sirup, ajde. Pa dečiji sirup. Ne. Ja, dođi. Mnogo mi je poznam to. Ajde, možeš ti to. Trešnja. Ne! Dođi. Ajaj, brate. Dođi na duže, ne važi se ovako. Jagoda. Jesi! Kao postoji sirup i s jagodom, brate. Bravo! Deči sirupovi. Sirupi. Kupa sam. Da, ne vidi se odavde. Pošto fokus ne radi, ne mogu da fokusiram. Ne bukula muka u sve. Samo vi fokusirite vaše oči. Važi je. Ajde, imate ultra pogled. Morate, vi ste najjače ultra armi. U komentarima svi svamo i te hashtag ultra armi. Ultra vision. Ultra ližeš. Vision. Ultra vision. Važi je. Up. Još jedan. Aj. Fuj. Aj, brate. Poznam za ti. Ne, odvratno mi. Brate, šta ima, brate? Fake si, brate, nešto stavila... Ne. Gde si? Mene je mnogo godno. Mislim, no hejte tebe, te puno volim, brate, volim. Da, ja znam. Ajde. Da se vidi kad se mi ljubimo kao najviše. Zemlja, brate. Ne. Hlor, cement. Ne. Spomenuo se to ranije. Kokos. Da. Brate, kako je odvratan te, brate.
Odvratan. Pokul mi se pegla, brate. Oj, brate. Pa ni meni sam se iskreno. Znate, za sad sam sve pogodio, ja mislim, ja sam, a? Sve. Pa on sve zna, on je i tako na... I sad imamo sljedeći, a to je ovo. Moje omiljeno... Tebi sve omiljeno, brate. Ne, ovo zavisi se. Malo, brate, znaš, imam sad sve ove opuse u stranu, znaš, kad sve pomeša, brate, da kada napraviš neki najgori... Ovo je najbolje! Ozbiljno. Oh my god! Da! Ovo ću da jedem. Ajde zajedno da ga pojedem. Već ga jedem. Ođeš zajedno da ga pojedem. A nema okus. Razočavam. No. Sad sam ga unakazila s mojim jedenjem. Što si ga pojela? Dosta, zašto je on grun. Može. Oj, oj. A mogu dobro mirišati se, ne osjećaš? Ne. Lepo je, brate, čekaj. Ne znam, nema šanci. Čekaj, stani. A, upala mi oko nešto, bre! Ti si ovu masku osjeti si u nju disala, brate. Zad u mene bakterije upale, bre. Osjeti sklep, bre! Ne možda pogoditi šta je. Oću, dođemo, daj si. Ja sve skinuo, brate. Ono, brate, pudin. Od? Pudin. Čega? Koji okus? Karamel. Loš si! Ne, seri, brate. Imam 100 ukusa ustima. 100 ukusa ti je jako loš. Mrzno se na sve, ništa dođeva. Dobar noti. Ba nije! Ajde, pogađaj. Što si tako, bre? Pogađaj. Se ne retardira, ne mogu povrdi. Čačkalica, ajde! Možeš ti to? Evo pa, molim. Brown je. Pupu. Govna. Pup, kaže pupu, jabote. Ne, nešto mi je zašto sam rekao kad nemam... Pudding, šalim se. Pudding je, sprdeš me. Čokolada. Čokolada? Čokolada. Ovo čokolada? Da. Dođi opet. A miriše, ali... Niko ne bi zvalio Ikea mi. Dobro, idemo dalje i ovo je... I sada idemo na zadnje. U pitanju je ovo. I ovo volim isto, ovo mi je omiljeno. Bože, njoj sve je omiljeno, brad. Sve, sve, sve. I onda me zbuni Max. Priča mi jedno, razumete, znam da je jedno omljeno, onda sad doda 20 stvari, ja nemam pojma te, bra. Pričam ovo gozeljanga, neka najveća ruka, mali. Na isto sve vreme, vrojte. Prstima, kao slepac. Da. Kako sam se udario. Sam retardiran. Vrate, sve mi ovo oči ušlo. Ovo mi je omljeno. Aj, sve mi oči ušlo da mogu. Šta ti još u oče mirise? Ne znam, možda mi u oče gledate od spomena pa sam se razblaka. Oh. Nemamo da gledam više, evo miram. Gde si mažu place, brate, šta imam? Evo mažem. Kako si danas? Kaži ljudima da ostave like i subscribe, evo tako nisi. Hajpa ih malo. Ostavite like i subscribe, ajde! Ovo nema šanse. Mnogo je teško. Najteže sam stavila za kraj. Ozbiljno. Ali sad kad je sve ovo sam prikazivala van fokusa. Izvinite ljudi, ja se tek učim. Ajde. Ja znaš nema šta mi ima miris? Da. To mi je omiljen! Da? Ne, to mi je omiljen, ovo je uvek kupujem. Ovo Labello. Banana. Ne. Bila sam danas čaj sa tim. Sa mi čaj? Da, sa čim bi bio. Čaj sa... Limon.
Ja, ću. Sa čim si pila čaj, Vadila? Sa ne čaj si pila? Sa šećer? Šećer. Ne. Mleko? Ne. Me zajebavaš te? Bilo je mleko, ali... Krem nek, ja, ne. Euro krem. Ne. Ko još stavlja Euro krem u čaj? Pa nemaš tako, brate, plakat ću te, bra! Možeš ti to ultra se, aj pe. A mogu ako. Pomešano 30 mirisa, brate. Idemo. Sve sam pogodio, brate, ste plašni, bre. Ja sam sve pogodio, stvarno. Jesi. For real, brate. Mislim da jesi. Ono sve je fejkla, kao nije ništa nisam pogodio, brate. Aj, aj, lubenica, brate. Da. Aj, aj. No, šta, još, ovo mi se najviše svidilo, to sam malo pregrizla. A šta ti se nije svidilo uopšte? A. Šta mi se nije svidilo, kokos mi se nije svidilo. Gde kokos, daj ga vam, brate. Evo ga. Baš mi se ne sviđa. Da? Da inače, kokos volim. Oh my god! For real? What is the minute? Kako smo retardirani, brate. Ti to progodaš? To možda im bude dao. Ti to progodaš? Da. Stvarno. Ne mogu sam to. Neću ko vam ne jedi. Šta mogu jedi? Tako da sve osvojimo, ja znam da ste vi uživali zato što sam ja iskreno uživao, brate. Ona me nikad ne ljubi kad snimam video kao, a moraj ću da te ljubim. That's fun. Moram? Ljubim te non stop. Ljubiš me non stop. Tako da ako ste uživali, stavite like i subscribe ako želite još videa sa Mašom. Rekli smo 15.000 lajkova i možda napravimo ovakvu verziju, ali da bude 18+. Možda. Ne znam ja ništa, tako da... Ako želite još videa sa Mašom, kao što kažem, ostavite 15.000 lajkova, tako da, to je to što se tiče ovog videa, poslati put, ako ste želi, ostavite like i subscribe, i to je to, mi se vidimo u nekom narednom klipu, i... Bye, bye!